Brod je samo nekoliko sati pošto je odblokiran, ponovo blokirao kanal, vrativši se na isti položaj u kom je već danima, blokirajući prolaz, rekli su izvori iz administracije Suetskog kanala. Brod je ponovo blokirao kanal pod naletima jakog vetra, ali nadležni kažu da je situacija sada bolja nego prethodnih dana i očekuje se da nova blokada bude rešena za oko sat vremena. Brod je ponovo blokirao kanal pod naletima jakog vetra, ali nadležni kažu da je situacija sada mnogo, mnogo bolja. Ever Given je uspešno vraćen odgovarajući položaj jutros u 4:30 i trenutno je bezbedan, navela je ranije kompanija na svom Twitter nalogu. Međutim, iako je brod jutros bio odblokiran, saobraćaj nije bio uspostavljen.